Sledeće što ćemo uraditi je da detektujemo da li ova vrednost koju unosimo postoji u bazi podataka, odnosno da li username koji korisnik uneo postoji u našoj bazi. I to ćemo uraditi uz pomoć PDO-a i kreiranja kvere. Dakle, odmah kreiramo promenljivu koju ćemo nazvati QUserName i daćemo je vrednost upita, odnosno kverija select starts from korisnici. I dodat ćemo mali uslov, a taj uslov će biti where username polje jednako i sada ćemo staviti masku, samo sekundu, username. Masku koristimo zato što ćemo raditi uz pomoć prepare i execute metode PDO-a. Dakle, sada ćemo pripremiti funkciju query za izvršavanje korisnici. Dakle, kreiramo novu promenljivu i koristimo nam već poznatu promenljivu konektor. I rećemo prepare. I u ovoj promenljivoj prepare ćemo staviti QUserName. Zatim ćemo reći korisnici i execute. I u execute ćemo staviti niz koji bi trebalo da poveže masku username sa vrednošću iz globalne promenljive post i username. To ćemo raditi na sledeći način, jako jednostavno. Username maska i reći ćemo post username. Ovde nam tačka zarez nije potrebna, ali ovde jeste. I ono što nam je sad ostalo, prebrojavanje username-a u bazi. Dakle, stavit ćemo komentar. Imamo tri mogućnosti, odnosno dve vrlo verovatne i jednu gotovo nemoguću. Prva mogućnost je da username postoji samo jedno u bazi i to želimo da tako bude. Dakle, username postoji u bazi i korisnik se sa tim username-om može prijaviti. Imamo drugu mogućnost da se username, ono što ne želimo da postigne, da se ikada desi u našoj bazi, da username postoji dva ili više puta, i imamo treću mogućnost da username uopšte ne postoji. I sada ćemo proći, naravno, što zahteva registraciju korisnika. Sada ćemo kreirati novi uslov, koji bi, odnosno ovu if petlju koja bi trebala ispita koji od ove tri uslova je moguće. I zato će nam biti potrebna row count metoda PDO-a. To ćemo uraditi na sledeći način, korisnici, row count, i reći ćemo da je on jednak, apsolutno jednak jedinici, odnosno da se username pojavljuje samo jednom. I onda ćemo reći prijava korisnika. Sledeća varijanta, else if, je da se ovaj uslov pojavljuje dva ili više puta. Dakle, umjesto jednako jedan ćemo staviti veće ili jednako dva. I u tom slučaju ćemo zamoliti korisnika da kontaktira administratora. Greška u sistemu i stavit ćemo ovako. RR će dobiti novu vrednost, a to je došlo je do greške, kontaktirajte admina sajta. Naravno, break na kraju, tačka zarez. I treća varijanta je da username apsolutno ne postoji u bazi, i to ćemo rešiti na sledeći način. RR jednako username ne postoji u bazi, molimo vas registrujte se. Break na kraju, tačka zarez na kraju programskog reda, i ovo ćemo sada sačuvati i idemo da ispitamo šta smo uradili. Osvežite vaš kod,
nemamo ni jednu grešku prilikom pokretanja koda, hajde da vidimo da li imamo prilikom izvršavanja. Admin, enter. Nismo dobili ni jednu poruku o grešci, što znači da se nalazimo u ovom delu. To možemo lako proveriti ako kažemo echo super. Osvežit ćemo ponovo stranicu. Kao što vidite, super se pojavio, on nam više nije potrebno, bi bilo testa radi. Hajde da probamo da napišemo PHP i šifra nebitno 123. Login. Sada imamo poruku grešci, username ne postoji u bazi, molim vas registrujte se. Ukoliko bi mi u našoj bazi napravili još jedan username sa recimo vrednošću admin, mi bi imali poruku o grešci, došli do greške, kontaktirajte administratora sajta. Toliko za sad u ovom delu. U trećem delu ovog tutoriala ostalo je još da proverimo password i da radimo prijavu korisnika. Toliko za sada, pozdrav, pratite nas u novom nastavku.